ovo ju je veoma pogodilo. U večerašnjoj igri istine narodno pitanje postavile Mina Vrbaški to Ani Korać, ono je glasilo. Dalila je odgovorila na pitanje ti si ušla, nisi toliko pričala sa njom. Zanima me šta se tu desilo, da li ćeš ti sa njima da pričaš i da popraviš to. Ja sam htela sa njima da razgovaram za novu godinu, tu smo do jula pa imamo vremena. David i ja se nikad nismo oglašavali. Prvo je krenula priča ispred paba, Dalila je rekla da je David smeće, mi smo ni tad nismo oglašavali. Kasnije se Tara svađala sa Dejanom, on je rekao da smo mi iste. Posle je bilo ono oko kačketa, Dalila je rekla da je Jelena ista kao ja, perfidna. David je tad napisao samo kad Dalila nije perfidna. Posle su rekli da David hoće da ispadne žrtva. On jednu ružnu reč nije rekao za vas, već je rekao da mu je razvod roditelja teško pao, rekao je da je Dejan bio slatko dete, da je voleo da ga štipka kad je bio mali. Rekli ste da smo dukserice poslali iz koristi, rekla Ana, a onda je briznula u plač. Cijela situacija vam je dostupna na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge.